Malo je teže tražiti, govoriti meni šta ja da uradim, ali vi to znate na osnovu priča, ne osnovu na tog da ste s tim ljudima bili u kući, bitisali i spavali i gledali ovu situaciju, onu situaciju. Ovde je sve crno na belo. Ja bi se razvao na njegovom mjestu prije nego što smo ja i ona stupili u vezu. Ali to sam ja. Ja bi raskinuo pa bi vidio da li njoj stalo da to opet spaja ili joj nije. Ja bi raskinuo. Ali ako gledate malo više logički, imate ovde periodične situacije celog mog bitisanja. Od idealnog odnosa u kom smo ušli do ovoga danas i onoga sinoć šta se desilo. Znači, vi znate te stvari spolja, ali vi niste sa tim ljudima bili kući kako je taj ili ta preživljavao to, koliko je trebalo vremena da dođe i kaže, e, tako. Razumem, rijetko koja osoba tebe, kaže, da. Odmah, paf. Pa se možda posle toga pokaje, niko od vas to ne zna. Aha, ti misliš da ste klasičan primer kako se, ajde da kažem, prevareni, ostavljeni ponašaju, samo mi sad tebe gledamo i... Ne, neću kažem da sam primer, ali imate priliku da vidite kako se neko mod, jedan od ne znam koliko, kako prolazi neko dešavanje, to koje se dešava napolje. Pa da li je to, mislim, neko može reći taktika, neko može reći, ali sad ja mogu negdje i njega razumjeti. Može on sebi postaviti u glavi, a što ja, sada ja tu potežem ovo, ono, vamo, tamo. S druge strane, što je Mića rekao jučer, znaš ono, ta povrijeđena strana, to i poteže takve stvari. Što je rekao Milan, to i u filmu, znaš ono, na telefon, tražim razvod. Kad bude donio odluku, ako je bude donio za razvod, ja ću ovdje vrlo rado, bez ikakvog pritiska i čega da potpišem. Dobit ćete moj potpis, crno na bijelo, nemam ja tu šta da se namećem, hoće, neće. Što se tiče moja odluka je da ja... To od svoje strane ne želim u realitiju. Ali možda zarad sebe, nekog svog duševnog mira, on želi ostati čist na svim poljima. Da mu se danas, sutra ne može reći ni ti si tražio taj papir za razvoj. Ja nisam brak započela u realitiju da bi ga ovdje završila. On možda malo krivo percipira tu, on ostaje čist, on samo traži razvod sa ženom koja je s njim raskinula. Neka stigne papir, evo ja ti se kunem da ću ti ga potpisati, ja ti problem neću praviti, nikakav. A ja da ću tražiti, neću tražiti. Jel sigurno to kad se traži, to je poseban papir od onog papira? Ja samim razvodom ne mogu ništa da izgubim, niti mene plaši ta strana kao kod dijeljenja imovine i tih gluposti. Evo Ša je isto imao dva papira. Prvi papir koji je stigao bio je za razvod braka, dok kad sam ja izdržao posle mjeseci i po dana su bijeli imovine. Drugi papir je podjela bračne imovine. Totalno dve različite stvari. I koliko treba tom papiru da stigne? 5 sekundi. Ne razmišljam u tom pravcu, ne razmišljam o kući, ne razmišljam o autu, ne razmišljam... Jedino o čemu razmišljam je Teddy. To je nešto što će biti moje i što će zauvijek ostati, sve dok bude živ, bit će sa mnom. Tako da, to je jedina, da kažem... Sredom i petkom. Po najbolju od svih vas, čini mi se, pojmam reality. Ovo za razvod je top. Jer će se tu nagomilati, znaš koliko još tema. Gde ćeš moći da ih uziš jedno i drugo. Mislim da ću u nedelju donati konačnu odluku kod Darka. Ja se izvinjavam samo ako mogu... Naravno, i treba vi da prokomentarišete, ali ste me ostavili bez teksta. Više ne znam gde bijem. Evo i meni je srce stvarno kada sam čuo aplauz. Hvala svima. S obzirom... da se otvara kad je publika, kad ima više ljudi, pred nama neće. Treba na pitanju novinara od Vesta. Da. Hvala vam svima stvarno puno. Povodom ove teme i ovoga što je produkcija donela, ja bih samo da ukratko objasnim ova situacija koja se dešava, kao što ste mogli da ispratite ko je pratio. Dešava se to da, očigledno sam 5 godina ja bio u nekom maskembalu i imao sam neku masku koju nisam primećivao, koja je bila stavljena da laž vidim kao istinu. Ta laž se pretvorila u istinu onog trenutka kada smo ušli u ovaj projekat i u jednu ruku mi je žao zbog stvari koje se gube. Ova je jači od mene manipulacija, mi sve. Ovaj je ovo sve smislio u toku dana, verujte mi. U drugu ruku, drago mi je što se desilo ovde, zato što 8 meseci, mislim da će biti neko moje izlečenje i moj neki veliki napredak,
u životu i u svemu što će me sačekati. Ta maska koju sam ja shvatio da nosim na svom licu nije moja maska, nego maska koju mi je stavila moja žena, da laž vidim kao istinu. A je ovaj namazan sunce ti u p***u. Čobi, ovaj pametniji nego što smo mi mislili. Ovog trenutka bi se obratio velikom šefu i produkciji. Želim da zatražim razvod, želim da zatražim papire da se to desi ukoliko je već sutra ja da budem pod okovima i da slušam i da gledam neke stvari, ne pada mi na pamet. Ovaj je Bog, ovaj je moj idol, nije Gruja više. Druže, ovaj je Bog. Želim da oslobodim sebe svega što sam nosio, svega što sam trpeo i što trpim sada i tako da zatražio bi papire za razvod, da se to desi danas, da maske padnu skroz. Ej, to su ozbiljni maheri i on i žena, veruj ti meni. Maheri! Kakvi maheri, sunce ti! Ali oni kažu, ja seljački namazan. Pa šta su ovi, sunce ti! Ovaj je moj idol. Majke mi, ja počinjem da ga gotivim. Ovaj zna kako se igra i igra. Mi smo svi k***a ovog. Samo si kad je odlučio da je o biti ne pričam. O svemu na biti. O svemu. O tebi, o sebi, o obitelji, o papiru, o razvodu. O svemu je odlučio baš tamo na priča. Jer mu je tamo najmanji pritisak među 2000 ljudi. I kad su sve kamere uprte u njega. I nakon te tužne pjesme i cijele emocije. Sad mora biti upušio, on je sam, malo faca, kadar, ovo ono, tužno. Sad ide opet red tuge. Svaka ti čast na onom govoru, na onome. Ti ne znaš kako smo mi svi ono gledali. Seri, pola kuće, pola njih je pričala jedna, što je subotu da priča, u četvrtek o čovjeku. Ne, mi nismo iz prvog reda, ti odmah kažem. Meni su, sam neko drugi počet su zapravo ovako iskreno i toliko snage se skupio iskreno. Ne, baš mi je zadnje, baš ono... Svaka ti čast. On je to smišljio sam. On je u petak rekao, kad je bilo šopna znanja što on je u petak, ali ovo sad za večera si smišljao u naprijed da kaže na bini kad se završi pesu. Prvo, ti ga najbolje poznaš. To, pa smišljio. Ja samo kažem, meni je ovo jeftina predstava. Da tebe vređala prošla. Ali što da kad si to ispredirao, što nisi pokucao na kapi i rekao reporterki Jelena Razvoj? Što si čekao stage da to kažeš pred svim ljudima, aplauz, suze, ne znam ti ja šta, čemu to? Čemu to gubiš muš, tu neku naš tražiš da ti ljudi podrže zato što ti se nešto loše desilo, radi žrtvoca. On kad bi imao reakcije kakve bi ti joj imat, ljudi bi rekli, neka ga je ostavila, ko zna ovaj je možda i tu u kobani, ko zna kakav je. Ovako će reći, ti si govno od čovjeka, a on jadan. Ja, jesu sve se sada o mene ponizio jadno, još više nego ovo što sam ja uvijek. Pa gledam po sebi, ja bi propao u zemlju da idem to pričati. Je, dečko je ponižen i povrijeđen i sve to stoji. Sve to stoji. I mi smo preko njegove nesreće gradimo sreću, to jest. Ajde, mora uvjeta, ne možemo drugačiti. Nisi se super. Da je on to smislio sebi u glavi, da to sve tako, neka to je top za reality, top za sve, top za njega. Prvenstveno za njega je to top. Verim, jednog dana će sve biti. Ne znam, da vam krivo što se vidio šta ovo. Pa šta da redim, verim, ali nisi ti kriv. Pa znam, i onda mi je drago zbog ljudi, zbog podrške. Znaš koliko mene jačaju ovakve stvari? Da ja budem još više s tobom, još više s tebe, da te još više volim. Još više. Da gledam ove solirante, ove priče, ove šlagere. Čekaš ti za drugoviziju da najaviš razvod za drugoviziju patetike, ludila.